Mačvanski domaćin sledeće sedmice može da poseti sajam poljoprivrede u Bogatiću, koji će obilovati brojnim sadržajima i izlagačima. U opštini Bogatić registrovano je više od 5000 poljoprivrednih gazdinstava. Agrarom se bavi oko 15000 stanovnika, nekoliko preduzeća i zemljoradničkih zadruga. Na 13000 hektara se seje kukuruz, pšenica na 5000, a soja na 2500 hektara. Značajne površine su zasijane povrćem, a područje ima povoljne uslove za gajanje svih vrsta voća: jabuke, kruške, maline, kupine, šljive, jagode i tako dalje. Naredne subote, 5. marta, ovde iza mojih leđa u ovoj hali, biće održan prvi sajam poljoprivrede. Opština Bogatić na području koje pokriva, gde je veliki broj poljoprivrednika, organizuje ovu sajamsku manifestaciju. Moj sagovornik je Teodor Teodorović, predsednik organizacionog odbora. Sve je spremno za sajam. On može faktički sutra da počne. Veliki broj i odziv izlagača da se pojave na ovoj sajam manifestaciji. Tako je. Baš imamo veliki poziv izlagača za ovaj naš sajam ovde u Bogatiću. Sad već u poslednjih par dana imamo velikih problema, pošto nam se javljaju isto dosta ozbiljni izlagači, ali prosto već od pre 7 dana su nam mesta puna i nemamo prostora više da primimo nove izlagače. Tako da ćemo se u sledeće godine truditi da to sve više proširimo i da sve njih primimo u Bogatić sledeće godine. Ovo je poljoprivredni kraj i dobrodošli su svi koji se bave poljoprivredom, bez obzira koja da je oblast u pitanju. I poljoprivredni proizvođači ovde u svom mestu će imati priliku da se upoznaju sa ovogodišnjom ponudom. Ovo je poljoprivredni kraj, mi ovde imamo preko 5000 registrovanih poljoprivrednih gazdinstva na teritoriju opštine Bogatić i ovo je prava opština gde treba da se organizuje ovakav jedan sajam. Plan i naša cela zamisao kada smo krenuli u organizaciju ovog sajma je da na jednom mestu, pred proletnu setvu, okupimo struku, okupimo izlagače, hibrida, da okupimo ljude iz Uprave za agrarna plaćanja koja će obrazlagati svoje podsticaje, predočiti ljudima nove pravilnike, banke da će davati ponude za poljoprivredne kredite. Takođe, Zadružni savez Srbije, velika je zainteresovanost u prethodnom periodu otvaranja novih zadruga, imaće odmah informaciju šta i kako, na koji način se može otvoriti zadruga. U suštini, poljoprivrednik kada dođe, može od opreme, mehanizacije, semena, banaka i informacije od uprave da dobije sve informacije na jednom mestu. To nam je i zamisao. Dobra zamisao opštine Bogatić da poljoprivrednim proizvođačima približi sve te kuće koje se bave poljoprivredom ovde, što bi se reklo, u srcu Mačve, i verujem da će ovaj poljoprivredni kraj imati koristi od ove manifestacije koja će, verujem, prerasti u tradicionalno. Svakako. Ovo je, svakako planiramo da ovo bude tradicionalni sajam poljoprivrede u Bogatiću. Prva zamisao je bila 2019. godine da ga održimo, ali zbog pandemije nismo mogli da ispoštujemo epidemiološke uslove, tako da smo ga tada otkazali. Evo, hvala Bogu, 5. marta u Bogatiću ćemo organizovati sajam i nadamo se da ćemo svake naredne godine prva subota marta biti sajam u Bogatiću. I verujem da će to biti dosta pratećeg programa i da oni koji dođu iz daleka imaće mogućnost i da probaju mačanske specijalitete, da se upoznaju sa mačanskom i tradicijom i kulturom, a vi, verujem, kao opština Bogatić da ćete biti dobri domaćini. Mi smo po tome poznati, tako da evo pozivamo i vas da dođete 5. marta pa da vi kažete da li smo dobri domaćini ili ne. Hvala na ovoj priči. Evo, pozivamo vas da, ukoliko pratite oblast poljoprivrede, interesujete se za poljoprivredu, dođete 5. marta od 10 do 17 časova ovde u sportsku halu Bogatić i budete deo prve sajamske manifestacije koju opština Bogatić pokreće ove 2022. godine, a onda da se svakog proleća viđamo ovde i da ovaj sajam iz godine u godinu raste. Studio. Hvala, Novice.